Pre toga imamo još jednog svedoka. Ja sam ostavila posle ovog uvoda i ovih emotivnih priča nekoga koja je to isto svojim očima gledao. Vi ste bili stjuardesa. Jesam. Pre koliko? Ja sam počela da letim 72. ali za Ameriku sam letela negde od 74. do 79. povremeno. I nisam nikad ni mislila tako nešto. Jednog dana posle gospodina Marka iz Nemačke i posle razgovora sa gospođom Manom i tako meni kao da se srušio neki zid ispred mene, ja sam se setila slika koje meni jednostavno nisu dale mira. Ali to se dogodilo i Marku. I Marko je gledao emisiju potpuno nenamenski i desio se taj osjećaj da pukne prosto neki prizor. Naše deca, po saznanjima Maninim i tako dalje, se nalaze u Nemačkoj i u Austriji u velikom broju. Mi ne znamo koji broj dece je otišao u Ameriku. Ali generalno je neobično da avionom na tako dalek put odlazi novorođenče. Ja mogu samo da svedočim. Mislim da mogu i moje koleginice iz tog doba. Ja sam prestala da letim 89. Da mogu da svedoče i za posle do sankcija. Mi smo nešto videli što je nama tad bilo normalno, ali to nije normalno gledajući iz ove perspektive. Avionom su se letele bebe za Ameriku i pratile su ih neke žene koje prosto usta su imale, jezik nisu. Ništa tražile od nas nisu. Čekajte, da li je uz svaku bebu išla po jedna žena bez supruga? Po jedna žena bez supruga. Nikad, ono što sam ja videla, nikad nisam videla da je pored nje išao kakav muškarac. A supervajzeri ili dispečeri koji je zadužen na aerodromu Beograd da prati avion, on kaže opet imamo one Rumunke. Nama je to bilo, no idu Rumunke neke za Ameriku, nose neke bebe, valjda su im tamo muževi ili jednostavno... To je bilo uobičajeno da vidite novorođenče? Ja sam jednom imala četvoro. Četiri žene sa četiri bebe. Da, u DC-10 u prvom redu uopšte putnička kabina je tako koncipirana. Pored prozora su i levo i desno po dva sedišta, po sredini su četiri sedišta. Na pregradnom zidu ispred ekonomske klase, posle ide bife, srednji, pa prva klasa, pa biznis klasa i tako dalje. Na tom pregradnom zidu ispred sedišta gde sedi ima mogućnost da se na zid zakači korpa za bebu. I to rade ljudi iz tehnike pre poletanja aviona. To su baš novorođenča, to nisu bebe od 5-6 meseci. To su neke male bebe koje nisu nikad plakale. To je novorođenča. Čudno je da i te žene, ništa one nama, ako mu dajte da jede, da pije, šta je, date, ćuti, ništa. Čekajte, a zašto se ih zvali Rumunke? Pa zato što su nam rekli da su to Rumunke. Meni je konkretno dispečar rekao, ukažem otkud četiri korpe ovog puta. Oni okače korpe i posle žena dođe, sedne na svoje sedište, ispred sebe u tu korpu stavi dete. Koliko sati je trajao let? Pa do Zagreba 30-40 minuta, pa u Zagrebu smo imali sletanje, među sletanje. Tu smo ostajali i po sat vremena. Nekad su putnici izlazili, nekad nisu. Žene sa decom nisu nikad izlazile. A onda 9 sati. I ta deca 9 sati ne plaču. Ali meni to ništa nije značilo. Da li one bar međusobno razgovaraju, progovore neku reč? Pa, znate šta, mi smo radili naš posao profesionalno. Nisam gledala je li ona priča, ne priča. Meni je bitno da ona ne traži ništa, da se ne želi. Jer imate slučaj, recimo, naši ljudi dobiju bebu u Švedskoj negde vamo. To traži i vrelu vodu i flašicu da se kuva i svašta traži. Ovaj ništa nisu tražili nikad. To mogu posvedočiti. Ja sam pričala s mojim koleginicima. U 9 sati njoj ne zatreba ni flašica. Ništa joj ne treba. I dete, nikakav nered, tu nema ništa.
Dete drogirano, spava. Ne znam o čemu se radi. Dete drogirano. Ono spava ispred nje u toj korpi. Nije to korpa. Zamislite jednu, recimo, kutiju od cipela koja je ovoliko velika, sa obodom, pa taj poklopac, u stvari, to je to, da se dete ne ispadne i tako, i to stoji ispred te žene. Moram da vas pitam, znate kako izgledaju porodilje? To čak i mesecima zna da... Znate šta, nismo mi uopšte tako to gledali. To je za nas bio putnik, nama je bitno da je putnik zadovoljan, da putnik se ne žali, da ne traži nešto, da... I niste zavirivali da je neobično to što ona nema stomak, nema... Meni je samo jednog dana se otvorilo kao da se srušio neki zid. Pa se setim tih žena što su ćutale, pa se setim te dece što nisu plakala, pa se setim jednom četiri korpe u prednjem redu. Bilo je po dve, po tako, ali četiri, jednom je bilo četiri. Sigurno moje koleginice mogu da svedoče, i sa nekima sam pričala, on kažu, sve si u pravu. Gospođa Ana mi je rekla da i ona ima ove informacije. Da, dolaze, evo, ja ću pročitati jednu poruku koju smo dobili od jedne stjuardese. Kaže ovako, sećam se leta za Australiju, mojica podbevšek. Mislim da se tako prezivala. Pratila je sedam dece od Beograda za Sidnej. Kazali su nam da su braća i sestre. Čini mi se od 12 godina do 9 meseci. Roditelji poginuli u saobraćajnoj nesreći, tako su nam rekli. Išli su u Australiju na usvajanje. Ništa tu loše tada nismo videli. Nijedan član posade. Žalili smo decu i trudili se dvojici da pomognemo. I deci da olakšamo put. Znači, pa se... Pitanje glasi, kad ti neko pogine u saobraćaju, ko će lud dozvoliti da ti dete unuče od brata, pokojnog od sestre, ode, jel? Valjda će tu tetke, ovi oni. Znači, to su bili neki izgovori. Znate šta, Ana, dešava se da nema ni brata ni tetke, ali se ne dešava da nema usvojitelja iz Srbije. Zato što previše ljudi... Da. Previše ljudi čeka na usvajanje. Znači, javljaju ljudi, to sam tela da kažem. Krenuo je taj talas javljanja. Koliko je vas to ohrabrilo da ispričate da su oni, eto, logično je da su išli avionima, to je negde i naj... Evo, ovo, Mojica Podbevšek je naša stjuardesa, Jatova tad bila, ne znam gde je sad Mojica, ali je istina da ta žena postoji. A ovo mogu da objasnim, ako su ta deca putovala sama, onda moraju imati pratioca. Znači, neko je Mojci platio put do Sidneja da se ne odvaja od dece dok ih ne preda. Tako se radi sa decom, sa grupom dece koja nema pratioca. Plati se stjuardesa. Da, ali dete od 6 meseci, da li postoji opcija da ga čuva stjuardesa? Ja... Ja to ne znam stvarno, nismo imali takav slučaj. Ne. Ne, mi imamo, recimo, iz Pariza, iz Nemačke, ali pogotovo iz Pariza, mi možemo imati po 50-60 nepraćene dece koja svako ima dokumenta oko vrata, jedna torbica, i predajemo ih na potpis zemaljskim službama, oni posle predaju na potpis bakama i dekama na kraju školske godine. I to je uobičajeno bilo sa Jatovim avionima da lete nepraćena deca. I to nema veze sa ovim. Ovo je nešto drugo, ovo što sam ja videla. Ne, ovo je vam pameti. Dakle, novorođenčad sa mamama, u stvari sa ženama, bez stomaka koje se pojavljaju redovno. Hoćete nam reći, evo, setili ste se, to se ne zaboravlja. Otprilike, koliko ste vi dece videli da su tako ispraćeni u Ameriku? Pa ne znam, ja mislim da ne mogu ja reći, ja ne znam... Prvo, ne znam koliko sam, nisam ja tako često radila New York. Čeka se neki red, jel ima plansko kad vam da let i tako. Ali ja se toga sećam živo. U stvari, ja sam to bila potisnula. To su za mene bili obični putnici. Ne, pa to su vam putnici. Vi obavljate vaš posao, vama je bitno da je putnik zadovoljan, da se taj let obavi kako treba. Svi idemo svako svojim putem posle. Ali... Posle ovog gospodina Marka iz Nemačke, meni kao da se ispred mene srušio neki zid. Ja ne mogu da verujem. Počele su da mi se vraćaju te slike tih korpi sa tom decom koje uopšte ne plaču. Jasno. Tih žena što ništa ne traže. I znam da su govorili opet one Rumunke.
sa bebama. Da, i nikad, nešto sam zapamtila, nijedna ta žena nije bila krupna, naočita, onako nešto... Neupadljive. Da, nešto tako nekako, neke sitne žene koje vam ništa nisu tražile.